Goldman i Pilot. Film upečatljiv koji ga sećam da sam plakao, to su Mostovi okruga Madison i Nećeš verovati, Umri muški, drugi deo. Ja nikad u životu pijanac nisam bio. Nemam murluk. Ne znam šta imam. Ne znam šta imam murluk, ne znam šta je glavobolje. Stvarno ne znam. Bilo bi glupo imati omiljenu knjigu kad je toliko fantastična knjiga. Jako, jako teško. Da kažem, ne verujem, ali ne verujem. Eto, to bi, ne verujem.